Šta je ideja? Kao što znate, evo, idu nam izbori, biće aprila, predsednički sigurno, ja se radujem tome, radujem se i pominjanju parlamentarnih, nadam se da će i beogradski izbori da budu održani, još nekoliko opština u unutrašnjosti i da time damo priliku da sretna nova, ne stranka u ovom slučaju, nego sretna nova 2017. izborna godina bude stvarno srećna za najveći broj građana Srbije. Kad su izbori, tu su i kampanje. Kad su kampanje, tu se ogromna svota narodnog, državnog, novca građana baca za reklamne spotove političkih stranaka i drugih učesnika u izbornom procesu, koji te reklame, ti spotovi ne odgovaraju minimumu estetskih, političkih, socioloških, bilo kojih kriterijuma koje možemo da primenimo. Zato ja predlažem da se zabrane komercijalne reklame svim političkim strankama, svim učesnicima u političkom životu iz dva razloga. Prvo, zato što stranke koje su na vlasti, ne samo sada, nego i u prošlosti, uvek imaju desetostruku prednost u odnosu na druge stranke, jer one koriste novac iz budžeta, iz direktnih legalnih i ilegalnih izvora i time se potroši godišnje, što legalno, mnogo više ilegalno, blizu 100 miliona evra u godinama kad imamo opšte izbore. To je ogroman nivo para. 100 miliona evra je novac koji bi rešio mnoge probleme u mnogim oblastima društvenog života. Imamo, recimo, pre neki dan smo imali jedan prilog na televiziji gde je direktor Elektromreže Srbije u prisustvu ministra zdravlja i u prisustvu kuma i predsednika vlade Srbije donirao za lečenje dece 5 miliona dinara. 5 miliona dinara je 40.000 evra. A za glupe reklame političkih stranaka se troši 100 miliona. Ajde izračunamo koliko je to. Sva deca, svi ljudi koji se leče od bolesti u kojima u Srbiji nema leka, sva preventiva za decu koje još uvek nisu rođena, sva preventiva i akcije za vantelesnu oplodnju, sve ono što bi omogućilo da Srbija ponovo postane zemlja gde se deca rađaju, žive zdravo i ostaju ovde, može da se reši od para koje se potroše za jednu izbornu kampanju na televiziji. Ja mislim da ne postoji veći motiv da glasate za ovaj predlog zakona.